tačno znamo ko ih je vrbovao i kako ih je vrbovao. Nađu video oglas na banderi ili čuju od prijatelja druga rođaka. Po sletanju na aerodrom čekaju ih neki ljudi koji im oduzimaju pasoš pod izgovorom da treba da im se sredi radna dozvola. Oni su imali povratnu kartu, ima je bila oduzeta ta karta. Fizički su, znači, maltretirani, tučeni, neki su zatvarani na ponekoliko dana kao kaznu ili su novčano kažnjivani. Postojala su ta tri smrtna slučaja. Gradilišta su često okružena i bodljikavom žicom, znači uslovi su vrlo slični nekim uslovima u logoru. Sve su im pretili da će im se nešto desiti ukoliko pokušaju da se pobune, ukoliko pokušaju da pobegnu. Da, ovo jeste oblik organizovanog kriminala.